Razlog večerašnjeg okupljanja je završetak radova na osvetljenju 3 terena od 10 terena sa šljakom u Ludovoj šumi teniskog kluba Spartak. Dao sam obećanje da ćemo osvetliti preostala 3 terena sa šljakom koja nisu bila osvetljenja i večeras, kao i što vidite, ispunio sam obećanje. Vrednost ove investicije je 3 miliona i 800.000 dinara, sredstva su obezbeđena iz budžeta grada, a sastoji se od 12 nosača i 24 LED reflektora. Želim još puno uspeha teniserima Spartaka da nastavljaju da nas obraduju sa novim titulama, a lokalna samouprava će pomagati kompletno sportsko društvo Jovan Mikić Spartak i sve sportiste grada Subotica. Naravno da mi mnogo znači što sad imamo reflektore, što možemo i kasnije da treniramo, jer sam i do kasno u školi i ne možemo da stignemo na treninge i onda puno ovo znači.